Niko nije hteo da prećuti, Marko Njušević Janjuš je tokom boravka u zadruzi imao dosta turbulencije u odnosima sa zadrugarima, pa tako i sa dotadašnjim prijateljima. Jedno od razočarenja koje je doživeo bilo je upravo na relaciji sa Filipom Carim, kojemu je bio jako dobar prijatelj, barem je tako mislio. Njegov prijatelj Filip Car mu zapravo i nije prijatelj jer ga izvređa u zadruzi, konstatovali su pojedini ljubitelji ovog reality formata. Ma to je ozbiljan, ja sam te klipove video te kad sam izašao iz zadruge, čovjek me apsolutno ne interesuje. Jednostavno da tako neko nešto izgovori, to samo može loša osoba da izgovori, rekao Janjuš. Jedno od pitanja je bilo i da li gledao kako ga prijatelj Car pljuvao kada je pao. To je strašno, slali su mi te snimke, čovjek sa mnom nema više nikakav kontakt, ne želim da ga vidim.